Dakle, ovo je konkurs Ministarstva telekomunikacija. Svake godine se raspisuje konkurs, učestvuju nastavnici koji imaju afiniteta i sklonosti ka informacionim tehnologijama i uopšte ka inovacijama u radu, ne samo ka informacionim tehnologijama, jer one same sebi i ne treba da budu cilj, niti svrha, one treba u stvari da budu u službi nastave i učenja, u službi ostvarivanja ciljeva i ishoda časa, ali da čas oplemene, da ga učine zanimljivijim, dinamičnijim i da znanja koja se na taj način steknu budu trajnija. Moje iskustvo je takvo da kad god sam radila digitalni čas koji naravno zahteva i dodatnu pripremu i mnogo više angažovanja samog nastavnika, rezultati su bili mnogo bolji nego kada se čas održi na klasičan način zbog toga što informacijone tehnologije dozvoljavaju, omogućavaju nastavniku da sagleda nastavnu jedinicu, da tako kažem problem, iz više aspekata, da deci znanja koja steknu u taj način učini trajnijima i da znaju kako da to što su naučili primene u životu, a to je i najvažnije.